Braćo moja, danas Impe i ja bježimo od najopasnijeg doktora ubice u Robloxu. Znači, dobro ste me čuli, jel tako im padine majmune jeste, jedan? Čuli ste ga, ja dobro. Ja, lajkujte video, lajkujte video. Koliko ćemo lajkova, koliko ćemo lajkova? Lajkova može 15.500. 15.500, braćo moja, sad i odmah lupite subscribe i upalite to zvonce, a vi nemojte zaboraviti da na kraju ovog videa ocjenite ovaj obi od 1 do 10 dole u komentarima. E, ajmo im padine da vidimo, brate moj. O, o, vidi odmah checkpoint, brate. Čekaj, moj. Čekaj, što ne? Šta je, pa majmune? Joj, pa sad sam ja skonto. Šta skonto? Mi moramo da pobjegnemo iz bolnice. Bibu, da li? Pa, halo, pa normalno da moramo, bolan doktor je tu, ovaj, ubica, doktor, ubica, oj, brate moj. Opa, oj, oj. Pas, nemoj se nabost ovdje na iglu, opa, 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 polako, oj, doktor, polako. Dobro je, čuču. Vidi šta nam radi, gledaj ovo, dobro. O, šta je ovo ime? Raka da bi gidirao sve. Pa, pa, vidi mi ja, brate moj, ali vidi ovdje neki kolid, mislim ovi, jel, kako zove ovo, bolan mozak za blekaru. Ej, kolica, pa ti smota. Sam na kolica, kolica, ali ona pokretna, braćo moje. Op, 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 polako. Kakva okretna? Polako. Pokretna, nije okretna, konju a, jedan konjaski. E, ajde ti prvi. E, ajmo, tu, ček, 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 tu, pu, eci, peci, peci, op. C, z, e, tu nije, e, na plavoj konjine. Marš, pa, ej, dobro je, hvala ti, hvala ti. E, ajde, ajmo eci, dalje. Peci, zec. Eci, ja peci, zec. Ja mislim da je... gdje ćemo, ajde im peti iskoči. Evo na 3-4 sad skoči. Ajde, 3-4 sad. Da bo da se ustro, jes misli da poginim, ja? Jes li mislio? Da, neka rekao, ajde, ja ću joj, ljudi moj, ne vezi, dobro? Ovo je toplomjer, vidite, toplomjer. Brate, polako, polako, gori ili gori, brate moj. Op, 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 op. Idemo, idemo, pa dobro, nije za sad teško. A, robot! Za sad nije još, kakav je ovo robot? Jest robot neki. Alo? Šta je šu, dobro je? Ja, petak je, u nedelju. E, u nedelju, evo ga, e, Impe, ovdje je doktor. O, mislim, ovo s kancelarije od doktora. Evo ga, i ovdje je doktor. Ne, i ovdje je doktor. Možemo li ovdje? Ne možemo. Čekaj, čekaj, čekaj. Aj, aj, moramo ventilaciju, ljudi moj. U svakom obiju moramo ventilaciju. Pa ja, brate, moje bratski. E, gdje sad im padne? Čekaj. Ovamo, vidiš da ja... Gdje si, ne vidim te sad, Impe. Izgubio sam se. Pa ja sam se izgubio, brate moj. I tebe, i... Ovdje, ne možemo. Gdje si, brate moj, evo me, ne znam, nije, pa u ventilaciji. Jesi ti izašao? Oj, eto te. Nisam. Čekaj, halo, iza, iza, iza. Halo, šone. Gdje... Gdje si odšao? Ma idi govno jedno šta kružimo ko budale jedan oko drugog. Ajde ovamo. E, ovdje ne možemo. Impe, gdje treba? Ovdje, ovdje, ovdje. Jel može tu? Aha. Ja, ja. Dobro, op. Tu je tu, novi checkpoint, idemo dalje. Jo, šta je ovo, Impe? Opa. Brate, šta je ovo? Opa. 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 Oj, ca, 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 oj, dobre. Nisam, toga mi nisam, do tako laži. Pa ti si smotan, bolan, kako ovdje da padneš? Laži, laži. Nemoj ovdje padat, molim. Evo i vakcina, inekcija. Opa, vakcina, inekcija, pazi igle, brate, opa, opa, opa. Odlično. Impe. Jesi smotan. Šuti. Je li moguće da si na kraju? Šuti, izvini, izvini, vakcinstvo sam se, nažalost, ali nema veze, ajmo dalje, ovdje ne možemo. Dobro, idemo ovamo. Impe, šta je ovo? Šta je ovo, Roki? Ajde polako. Tu moraš da biraš pokem ćeš ići. Šuti, šta da biram, ba? Nemoj mi jest govna, molim te. Znači, ovdje je storage, tu ne možemo, idemo ovamo. Idemo ovamo, au. Acid, brate, acid, ništa. Au, acid, braćo moja, znači, ovo vam se zove acid, ovo zeleno. Opa, odlično, prešu. Dobar. E, pa dobro, ne može ovamo. Ne može tu, i jao, za ovim moramo ići. Ajde im padne. Ali tu ovamo može, ajde skač. Cup! O, kad je pogido. To, e! Sada nisam poginuo, neću nikada možda ni tad. A, Impe, to doktora! Impe! O, ne bi ja išao tamo. Pa ne bi ni ja išao, brate moj. Vrat se nazad, jel moramo? Moramo, najvrat. Ajmo probati, ajmo probati. Ja mislim da će sada da spojiti. Op! Pojede i meni! Joj, ljudi, evo nas u ustima. Pa ja, pa doktor, vodi računa. Šta ti, aj što ja mucam, već što ti mucaš, majmune, jedan. Idemo dalje. Oj, što je ovo im? Što je ovo? Gdje smo mi ovo zaglavili, završili, brate moj? E, ovdje, ja mislim, ovaj, grlo. Jel grlo? Grlo, ne znam, nija, brate moj. Grlo, nos, ušće, molim, šta? Evo je, čelije ove pilne. A, Impe, ja poginu. Impe, pa čekaj, pa nisam skontu, ajde, polako,
Polako, ruk... Ajmo po blood cells, o jel moguće da se opet pao? Šuti Blan, čekaj me tu i nemoj prd, molim te, ne čekam, prdi. Čekam, evo, ne prdim, ojca, ne prdim, ojca, ne brim se, ne prdim. To je to, to ajmo, je to, evo ga, presu, gdje sad idimo im padim? Idemo ovamo, šta sad u šupak, aj, ja. Šta ti je, Blan, treba malo kontrol se, ljudi moji pogdalio čest kruz. Lajkujte video ukoliko želite još ovih obija i ne zamjerte ovom majmunskom pričom. Zašto ima grlo i ovdje, gledaj, ja. Pa vidim, šuti, volim te, šuti, ni, ljudi, stvarno nije normalno, evo ga kipa, pa impe, o, vidi ovog, ja mislio govno ono ovaj, brat. Mi reci što ne logiku, mi smo ušli u, na usta. Tako je. I penjemo se gore sad, kičma. Gdje se penjem, pa vidi ovo, ne mogu se. Gdje se mi penjemo, molim te, da me objasni. Impe, ja ne mogu da se penjem od ovog. Pa ne mogu ni ja. Vidio, šta je ovo? E. Aj. Impe. Što ne ba? Help, buraz. Jel treba ovdje? Evo ovdje? Ja pitam se za help, ali neće. Aha, ovaj nestao negdje. Pa gdje? Ne znam, nija ovdje nekako nestao. Evo ga, evo ga, to je to, Rocky, lagano, lagano im patne, dolazi ovamo majmune jedan. Pačka, ne mogu da se popnem, kako se ti aj, popio pa konjima? Pa popni se fino, budaletno i... Oj, evo me! Kako sad tu odjedno majmune jedan? Ne vedam pojma, sam sam negdje ušao i stvorilo me ovdje. Pa ljudi mu, pa šta je ovo, pa impe, ja se satru ovdje, ma marš. Ma marš, aj sad ti prvi, vjerovatno se pokaže koji je pravi put. Opala cupala, nije opala cupala, nije plava. E, znači zelena, nije, nije zelena, vidi, vidio me. Vidlo me, govno, vidlo me, ne vezi, idemo dalje, idemo dalje. Kači! Tu, eci, peci, pe, jao, znam koja je. Tu nije znači, ova moje. Jel, jes, to je to, to je to, znači ljudi, moj boja govneta. Pa halo, pa nisam toliki majmo, ne može biti dva put prva. Opa, oj, što je ovo im? Žile ova, pa, ova cijela. Pa kakve su ovo žile? Ne znam, ovo. Nešto jest. Ne, nešto evo šoneta, evo šoneta, došao sam do šoneta. Impe, pa evo nas u tvojoj kući, bolje rečeno. Ovo je ljudi moji, im padnovo prirodno stanište, polako. Ima kuća, moj gusta polako, kođuna. Opo, polako ljudno, to je to. Jesmo ja pobjegli? Evo ja prešao, govna, ajmo dalje. Jesmo pobjegli, Impe? Jesmo, ja sam prešao. Evo nas sad u žalcu. Kakav je ovo bola žalda, ti je normalan ti? Pa ovdje sve kontra bolam, kako je moguće ovu? Pa to se ja pitam, gdje mi reci popili smo se gore negdje kičmo mi ja, Impe, ja kontam, slušaj, ja kontam da je ovo kanal... Jao, ja dobra poginu. U mozgu, druže. Slušaj, ovo je kanalizacija, ja mislim. Kontaš? Ja, kalane, mi smo otišli, mislim, mi smo izašli odante gdje, odakle i govna izlaze, to je to. Ja, polako, dobro. Da vidimo. Jao, Impe, evo nas opet u bolnici, brate moj, pazi, ja, poginuo si, jel? Vidim, poginuo si, opa, što ne izgovara, dobro. Op, to je to, što mladim brat prelazi, oj Impe, tebo lam pređi čovječe, nemoj da budeš toliko smotan, ajde, skoncentration. Ma, popis me druže, ma, ajde, mrš konjino jedna konju, idemo sta. Dalje, opala, cupala, to, to, idemo, ajde, jedna skupala. Ajde, opte, to, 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 jesi izašu, Impe, što je ovo čovječe, kad ćemo pobjeć, opa. Dobro, dobro, pazim. This man's speed way out, kaže ovo mora biti izlaz. Pa nemoj mi ventilaciju, bola nemoj ventilaciju. Ovo nije ništa teško. Misliš? Impe, ja poginu, brate moj. A što si poginu? Pa ne znam, brate moj. Ne! Laž. Laž, 100% laž, ljudi. Stao sam bio na checkpoint, dobro? Jesi smota. Impe. Ne trči, aj ti prvi, op, dobro, nemoj, lagano, ljudi moj, ej, ja mislim da, slušaj, Impe, ja mislim da, slušaj me ovamo, ja mislim da ja idem, a da ti ne ideš, ti si poginao, to je to. A pojedeš mi govno, odmah sam. Ma ti sam pojao, jao, šta je sad ovo, ljudi, čekaj. Ajde, prođi me. Pretpostavljam da ovo mora, čekaj, sačekat ćemo Impeta da vidimo. Šta se mora? Ajde Impe, čekam te bola, ajde piči vam. Šta se mora, jako je teško, ko je ovo izdužbo? I majmune jednog, majmunskog, A neka, tako ti treba. Jel tako govno jedno, pa sad ću ja tebe da ubiju. Opa, to je to Rocky, to je to, idemo dalje. Impe! Evo proteza im padine. Možda te što pokaže. Šta ću mi pokazat? Ovo je ništa, neću pokazat, htio da kupim pištolj, ali skup. Koliko je pištolj? Aaaa, vidi proteze, ajoj. Šut, paz, nemoj da... Pa sam što tebe reći, kako je moguće, ovo je laž Impe. Nisam bio zakačio protezu. Na protezu ga zakačio. Pa nisam bio zakačio, brate, moje laži igrice. Evo polja. Jel možemo ovdje? Tako daleko. Ne može. Ajde, penjem se gore. Opa. Penjem se. To je to. Lagano. Lagano. Op, top, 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 top. Eto ga. To je to, to je to. Super, jesmo pobjeg. Joj, nikad pobjeć, brate. Aj, molim. Šta je ovo, bolan čovječe? Pa ljudi moji, ovaj obij je prevelik. Ali iskreno, prebrutalan je obij. Znači, prebrutalan. Impe.
Pa tamo da uzmijem checkpoint! Pa tamo! Kako si spotan? Mrš! Idem, oj! Oj! Ček. Ej, ojca! Bože, to je to, uspio sam. Gdje sad Impe? Halo? Sad ovamo ideš. Aha, ovo se preskoči, to je to. Dobro. Op. Dobar, pa ljudi moji, pa sjed položio. Sjed položio jedan, molim, ne znam šta pričam, ljudi moji. Prebaclo me je 100 na sat, ali mi prelazimo ovo lagano. Pazim, padne, kome ne ide? Eto me odmah iza tebe. Jes živ ili spoginu ako boga? Struja, žica, struja. A, šta je ovo? Op. Dobro, imaš ti malo izolir trake, brate moj. Nemam ništa, šut, ne pitaj me. To je to, super, idemo dalje, au, Impe. Aj, nemoj failat, opa. Ne, ova igrica laže, 100% laže. Šut, pogino, ne znam, nija ljudi moji koji izbroji koliko sam puta pogino dole u komentarima, dobija srce na komentar, ali tačan broj. Šut, ima mene, šta je ovo sad, ba Impe, gdje sad? Opet ovo nešto, ne znam. Impe, vidi ovo. Otkud tu? Pa ne znam, nija dobio nekako, brate moj. Balon, ljudi moji, balon! Nešto me nosi Impe. Otkud balon? Čekaj, jel ovdje? Nije ovo? Kako su ovo poeni neki? Imam hard poen. Šta je ovo, ba im? 42. Dajem pomoci im padne. Ne znam, gdje vidiš ti poeni? Evo ga. Sa strane ovo, lijevo. Ja. Ne znam, brate moj. To, idemo dalje. Evo 43. Evo ga, neka srca, brate moj. Koliko ti imaš? Hoću li prijeći više, hoću li pobjeći više odavde? Ako nas uhvati doktor na kraju i ubija Impe. Šta je ovo? Joj, ubiš se ove boje. Eto, pogini, kako ste smotali. Ma bježi, boje mi ove smetaju prejak, jasno. Vidi, opet pogide, nemoj, molim te. Šuti. Pa te se skoncentriš, one. Op, šuti, molim te. To, Rocky, ma idemo dalje, braćo moja. Idemo dalje, ajde im padne, jel me pratiš? Lud čovjek. Što sam ja lud, molim te? Pa ti balon kupio. Pa, kako sam, nisam kupio budala. Kupio balon, eto vidiš ga nemaš, jel de? Imam, evo vidi. Imam balon. Košta 40 robuxa balon. 40 robuxa balon košta, nisam ga kupio ljudi moj, jedino greškom ako nije šta bilo. Jesi. Bogat jesam. Ček. Kako gore da odem šone? Stani, odavde, to je to, skonto sam. Evo me, im padne. Šta je? Oj! Impe! Šta je? Oj, da vidiš ovo, brate moj! Ajde dolaz, penj se gore. Gledaj, jes brutalno. Znači, ovo je neki ljudi savremeni lift, razumiješ? Ono, prebrutalan lift. Kontaš, brate moj, samo staneš. Pa, ne znam, za svaki slučaj da ne poginim. Brate, šta je ovo, kad će kraj ovoga? Opa. Šta je opa? To je to, a šta će se desi tako? Jesi to bogat probao da poginim? Pa jesam, nisam ja probao da poginim, vidi ovo sad bola. Pa interesovalo me šta bi se desilo. Halo, ljudi, halo, braćo. Ne, ovo nije istina im padne. Ovo nije istina, jesmo blizu kraja da vidim, molim te. Jesmo blizu kraja, sad da se smijem. Gdje si odšao, lijevo ili desno? E, neš treći. Znači ide lijevo pa desno, lijevo pa desno. Aj, svako čovjek pogriješ. A lijevo desno. To je to. Jel mogu se da... Pa govno idu što ne kažeš ništa pa... Pa šta što si govno? Kako si ti pogodio, garant spratio nekog? X riječ, šta je ovo? Nisam nikog pratio, kako si smotan? Šta je ovo? Moraš ba majmene smotani, opa! Svako čovjek pogrešio. Šuti! Dobre, uzeo sam checkpoint lagano. Idemo dalje, opala cupala. Opa! Nije dobar, i ti pao. Pao sam što nadmijem, pao sam... Evo me opet na televizor, opa! Dobar. Ali ja sam pao ovamo kod X-evi. Pa halo! Pa neće Impe! Ne mogu da dođem do ovog sljedećeg checkpointa. Tooooooo! Jel tu izlaz tamo, molim te me rec. Prašao sam! Lažiš. Nisam, šalim se. Jel jesi ili nisi, šta si? Lav pivo, nisam. Šta lav pivo, šta ti je bol, ljudi moji, šta ovaj čovjek priča? Šta je s tobom, odbio je pivo? Pa rekao si li jesi ili nisi? To Impe, jesmo pobjegli. Eno ovog doktora, eno ovog doktora s početka. Doktore, bješ doktore, aj čao, zdravo doktore. Oaj napokon! To je to ljudi moji, uspješno smo pobjegli od doktora, razumijete, ubice, tačnije iz bolnice, kako god. Sve u svemu, ja se iskreno nadam da ste vi uživali, ukoliko jeste like, share, subscribe, posjetite ovog ovdje majmuna i to je to. Veliki pozdrav, da vidimo se i čujemo uskoro. Poj!